Da li je zabluda da Srbija nema velikih problema s bezbednošću saobraćaja i da se oni mogu lako rešiti? Država mora da strateški osmisli program saobraćajnog vaspitanja i što pre usvoji novi zakon koji čeka u skupštinskoj proceduri. Vlada Srbije osvojila je nacrt novog zakona o bezbednosti saobraćaja koji predviđa i nove kazne. Jedna od najdrastičnijih – oduzimanje vozila. Kako da li je zabluda? Pa ko je rekao da je zabluda da nemamo problem? To se pede. Ajmo. U periodu od 1. januara do 20. juna na putevima u Srbiji evidentirano je 14.577 saobraćajnih nezgoda u kojima je poginulo 202 ljudi. Strašno. Iako ova brojka manja za 10% u odnosu na prethodnu godinu, tri najčešća faktora koja su uticala na ove nezgode bile su brzina, nepropisne radnje vozača i vožnja pod uticajem alkohola. O svemu ovome, o saobraćaju i oko njega, naš gost s kojim ćemo razgovarati je profesor dr. Milan Ujanić. Dobro jutro. Profesore, dobro jutro. Kao i uvek, čast nam je što ste nam gost. Predlažem da krenemo od ovoga što je zaista protekle nedelje na neki način ružno obeležilo sedmicu, a to je osam lica, kako je objavio Tanjug, za nekoliko dana izgubilo je život i to pod vrlo čudnim i tragičnim ili... Što čudnim? Pa čudnim, ono, kontrasmer, pa pritrčavanje i tako dalje. Znači, osam lica izgubilo je život. Je li broj saobraćajnih nesreća direktno vezan za povećanje saobraćaja, pošto je leto i tako dalje? Pa ne, ali letnji meseci zbog povećane kilometraže koja se prelaze imaju veći broj nezgoda i ako računate kad je bezbedniji, vi morate da računate broj pređenih kilometara i broj posledica. Pa ako imate, tako se u svetu računa koliko je neko bezbedno, broj poginulih na milion kilometara pređenih. I to vam pokazuje koje avionska, recimo, prevozna sredstva su najbezbednija. Prelaze ogromne količine kilometara, a imate mali broj poginulih. I onda kad računate... Znači, broj poginulih ne na broj stanovnika, nego na pređeni kilometar. Ovo na broj stanovnika je ugroženost stanovništva. A bezbednost saobraćaja, odnosno pređenog puta, vam je po kilometru. A kako se zna koliko je pređeno kilometar? Pa, recimo, u zemljama gde se to normalno vodi, u Nemačkoj, vi krivično je delo ako menjate kilometražu na satu. Dobro. U nas nije. I oni kad dođe na registraciju, uvek vam napišu koji broj piše na onom... I te kilometraže svih registrovanih vozila se skupljaju na nekom mestu i neko zna u državi... Šta je to problem kad se to radi računarima? Ali ste rekli vrlo dve važne stvari, onako... Kako da kažem, lagano ste prešli preko njih, a ovo odvino. Polako. Prvo ste rekli da je saobraćajno vaspitanje. Za sad u Srbiji se smatra da kad učite da vozite, da vas obučavamo. Greška. Mi vas vaspitamo da se ponašate u skladu. Onog momenta kad neko menjate stavove o životu ili načinu ponašanja, to je vaspitanje. A ako mu dajete samo činjenice, to je obrazovanje. A ako mu samo kažete kako je nešto on inače zna, kako se koristi, onda je to obuka. Aha, zato su škole... Za mobilni telefon, kad date nekom iPhone koji nije imao, vi mu kažete, vidi, ovde kad pritisneš, onda će to, to je obuka, jer on zna šta je telefon. Da. Zato su škole obrazovno-vaspitne ustanove. Jeste. E, sad da vas pitam za ovu... Ali drugu stvar, da vam kažem, koju ste jako važno rekli. Znači, rekli ste za vaspitanje i rekli ste tri uzroka nezgoda. Da. Ovo sve što je rekao kolega koga obožavam, nije uzrok, to je okolnost. Alkohol nikad ne može biti uzrok nezgode. On je okolnost, znači pri alkoholu je taj nešto pogrešio. Sasvim nešto drugo je greška. Nije na vreme video, pogrešan manevar uradio. Nije kočio na vreme. Ali nije alkohol uzrok, nego je nešto drugo uzrok, a on je imao... E, sad smo otišli u neke pravne zavrzlame. Samo da vas pitam, je li ovo moda, šta je ovo, samoubistvo? Bukvalno, po mom mišljenju, ali ajde da kažem neopterećen emocija i to, mislim da je ovo svesno urađen čin. Da li je samoubistvo ili... Govorite o ovom poslednjem slučaju. Da. Pazite, posmatrajući video snimak,
Prvo sam primetio da vozač ovog Fiata Punto nije preduzeo radnje da izbegne sudar sa vozilom koje mu ide u susret baš istom trakom. To nije normalno da čovek ne pokušava instinktivno da se zaštiti. Što znači da je to hteo da uradi. Nemoguće da nije video auto. Ono što mene više čudi, što ne spominjete, pored njega sedi i drugi čovek. Ako je ovaj samoubica i već hoće da izvešta, šta ovaj drugi radi s njim? Da to kažu nije kolektivno? Da je držao neku kameru, da je snimao, da su hteli to da pokače na onaj snimak klipu. Snimak Milorada, snimak nije iz kola, nego sa suprotne snimak savrećen. Je spolja. Znači nisu pokušali izvešta. I sad, prvo, ne možete na dužini puta od oko 6 km da ne vidite da ste u pogrešnom smeru. Nije to jedino vozilo s kojim se mi mojišlo. Ali kako može pored signalizacije da uđe u kontrasmer? Pazite, može namerno. Kako misliš? A onda gubi život. Čekaj, Milorade, a ti misliš da je on slučajno ušao? Pa ne, profesor je lepo rekao da je... Pa nije slučajno ušao, ušao je namerno. To je ono što... Pazite, šta je meni tu moralna problematika. Na stranu, on hoće da se ubije i to je njegovo, ajde kažem pravo, uslovno rečeno. Ali pazite šta on radi, on tuđi život stavlja u opasnost, to nije u redu. Sve dosadašnje samoubice koje znam puca revolverom, okači se od drvo i tako, ali nikog drugog ne ugrožava. A ovi su momci ulazili na autoput, vožnja u suprotnom smeru, znači tuđi život dovodi u opasnost. E, to nije moralno. To je za mene problem. Ajmo da pređemo, profesore. Ja mislite da je to neka opklada ili tako nešto? Pa bilo i toga po novinama. Pa pre bi rekao samoubistvo, ali to je previše, kako da kažem, jak stav da bih smeo da tvrdim, ali je nemoguće da je slučajna greška, eto to. Ajmo da se vratimo na zakon. Da, zakon o bezbednosti saobraćaja sada predviđa oduzimanje vozila. Ima nekih, ako sam dobro video, 18 uslova, slučajeva kada može doći do oduzimanja vozila. Mi nećemo sada nabrajamo sve, ali recite nam najdrastičnije. Prvo, pre toga, trajno oduzimanje ili... Ne. Trajno oduzimanje postoji u Americi, Kanadi i tako dalje, ali ne ovde. Objasnili su mi da je to suprotno našem ustavu, ali dobro, mada u nekim prekršajima vam trajno oduzimaju, recimo da prepravite auto pa švercite drogu u nekom bunkeru tamo koji se napravi, on vam oduzme auto i... I to je u skladu sa ustavom. Da, a ovo nije. E sad, šta znači ovo što ste videli u zakonu? Znači, od trenutka kad vas zaustavi i kad konstatuje da je jedan od prekršaja 18 zbog kojih se sme oduzeti vozilo, ovlašćeno lice vam oduzima vozilo, ono se čuva do okončanja postupka. Znači, to je privremeno oduzimanje, nije trajno. Dobro. Aha. Ali je simpatično što vi plaćate kao stranka koja je ležarinu. Znači, vozilo vam se oduzima i čuva se o vašem trošku. A jel vi smete da vozite neko drugo vozilo i tako dalje? Samo vam se oduzima vozilo. Sobstveno. Recimo, ja smijem da vozim njegov auto. Ček. A što ako imate tri auta? Aha. Može da voziš svoj drugi. Da. Ali. Znači, teče postupak zbog tog prekršaja jednog od 18. Kad se on, Milorade, završi, onda ti možda ćeš dobiti suspenziju dozvole. Tako je, ali to može da potraje, znate. Jer recimo, ako ste primetili, prekršaj se mora pokrenuti u roku od 2 godine, postupak suđenja. Znači, ako ga ne pokrenu u roku od 2 godine, onda su odustali, onda kao da nije bilo prekršaja. Prema tome... Ne, treba se završi, ja mislim. Ne, niste razumeli. Pokretanje postupka mora biti u roku od 2 godine. A kad ide apsolutna zastara? 4. 4 godine. E, dobro, koji su otprilike ti prekršaji? Jel su oni nabrojani, tih 18, po vama? Jesu nabrojani. Ne, jel su oni adekvatni? Ili možda neki... Svi od tih koje su nabrojali jesu, po meni, odgovarajući za... Teški prekršaj. Pazite, to treba da razumete mentalitet Srbina. Kazna u suštini mora da odgovara onome koga kažnjavate da mu ne prija. Jer tek tad je kazna. Ako ćete nekom koji ima puno para da kaznite s 5.000 što je parkirao, vam da
6 jer nema sitno i kaže zadrži kusur. Niste vi njega kaznili, vi ste mu uzeli pare, niste ga kaznili. Tek ako biste nekom penzioneru koji ima 12 ili 18 hiljada uzeli 5 hiljada za parkiranje, onda ste ga puno kaznili jer mu je to okrnjen životni fond koji on ima da preživi taj mjesec. Da, profesore, vi ste izjavili i da li je taj podatak i dalje tačan. Pa kažete, čekaj, samo neki od tih 18, šta je? Jel prolaze... Pa, vožnja u alkoholnom stanju. Ja, si ti gost ili profesor? Preko 1,2 promila. Znam, ali doveli smo profesora da... Pa rekao ti je, profesor, nisi čuo. Nijedan od 18 nije pomenuo još uvek. Ne, nisam, ali vožnja alkoholizma znači preko 1,2 promila. Tako je. Pazite, 0,5 je granica u kome alkohol čak do 0,6 nema uticaja na vozačku sposobnost. A mi kažemo ljude koji imaju više od 0,2. Zato da on je pio, a mi tu proceduru hoćemo da sprečimo. Znači od 0,2 do 0,5. I to ona piroćanska od 0,2 zapreli. Pa recimo jedno pivo, ako popijete, sigurno ćete imati... Ne pijom pivom, rakicu volim. Pa dobro, recimo tu jednu rakicu doći ćete do 0,5, ali nije problem, posebno ako nije ona... Ali dobar je vozač. 0,3, nego je 0,5. Da li mladi ljudi znaju ono što ste vi davno izjavili, a ja pročito pa zabeležio, jer je vrlo interesantan podatak, da udarac u zid pri brzini od 60 km na sat bez vezanog sigurnosnog pojasa je smrtonosan i da je udarac brzinom od 100 km na čas identičan padu sa 14. sprata. Sa 16. Sa 16. A 200 na sat sa 156. sprata. Sa 156, to je znači samo možda u Americi. Kako, ko je 156? Ali pazite, da biste me dobro razumeli. Beograđanka ima 23 sprata. Pa govorim ti u New Yorku. Pa Empire State Building da skočite s njega. Ali vidite u čemu je problem. Narod naš ne razume. On kaže, neće se vežem u gradu, to su male brzine. U gradu mora da se veže. Pri sudarnim brzinama do 60 vas pojas i airbag sačuvaju, nećete imati ogrebotinu. A ovo sa 200 na sat, 150 kad sudarite, možda i da nemate pojas, isto vam. Znači, nije suština u korišćenju tih sredstava pri ogromnim brzinama, nego baš pri ovim umerenim. Kažete nam, šta su to, ti čuo sam, dual... Hoćemo se vratimo na zakon. Pa zakon, dual radar. Pa ne, zakon. Dual radari koji imaju... Trotinete, Milorad. Ovo je važno. Pusti trotinete, važno je ovo za nas vozače, kako, znaš, da hoćemo da izbjegnemo radari. Šta su to novi radarski uređaj koji u isto vreme... Pa znam, čoveče. Šest vozila mogu da snime prekše. Dobro. Znači, do sad smo imali radara koji, ako ide kolona vozila, on jednog nanišan i taj je njegov. I njega zaustavlja. A sad šest vozila istovremeno i to ne na jednoj traci. Ne na jednoj traci. Nego razmeštenih po putu, on njih šest odjedan put snima i konstatuje prekše. Koji idu prema njemu. Koji idu prema njemu. Pazite, tu je bio jedan problem. To znači da može da snimi i onoga iza vas. Pa je tako, pa nemamo autoput sa šest traka. Niste me razumeli. 3+3. Može na dve trake da snimi šest vozila. Aha, po tri znači. Znači i kolonu od tri. Može i trećeg da snimi. Ne mora biti u koloni, su razmešteni, nisu pravi. Aha, dobro, dobro. Pitaj sad za trotinete, ajde. Je li to jedna od novina novog zakona? Pa taj dual radar je novina, narod nije znao da je on, da postoji, da je uvedeno, ali znači u ovom trenutku je moguće kontrolisati kad iđete na saobraćajnicu koja ima četiri trake, recimo ovaj od stepe, pa vam idu i u susret i šest vozila, on može da konstatuje. Šta je problem? Oni koji idu prema vama možda i zaustavite, oni koji idu od vas, možda imate ekipu. Jeste, pa da mu javi. A jel snimaju tablicu vozača, šta rade? Kako dokazuju? Snimaju vozilo, imate snimak i detektuju tablicu, ali oni zaustavljaju vozilo. Nije to ono da vam pošalje posao, nego vas zaustave, napišu vam... Dobro, i kad vi kažete... Imamo još 2 minuta, ajde. A kad vi kažete da je dokaz da je to moj snimak? Piše na slici, ima tablicu. Sve je snimljeno i ne sme da se briše.
Šta ima ovaj... Da, pa znači mora napiše prijavu. Jel će mu šef da pregleda... Jesmo sad razumeli. Jeste, razumeo sam. A trotineti? Šta je... Trotineti? Vidite, u ovom zakonu mi smo uveli u zakon, naime usvojen je zakon o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja 7. Septembra, tako da je on stupio na snagu. Tu su sad prepoznata laka električna vozila, to je trotinet u stvari, pogona 2 točka bez sedišta sa mehaničkim upravljanjem i motorom do 0,6 kW električnim, to je to. Moraju kacige, ne smeju po trotoaru? Ne sme mlađe od 14 godina, to je važno, znači ne deca. Moraju se kretati tim putem kojima skreću bicikli. Znači, ili biciklička, pešačko-biciklička staza ili kolovoz do 1 metar širine, brzine do 25 km na sat. Moraju da imaju nalepnicu, znači da su pregledani. Ono što mi nedostaje u tom propisu, ali pa se... I moraju da imaju kacigu. Jel moraju kacigu? Moraju da imaju kacigu. A ovih od 14 do 18 godina smeju samo na ulicama gde je do 30. A ovi preko 18 godina smeju i do 50. Jer u naselju je 50 ograničenja. Moramo da završavamo, profesore. Znači, što bolje razvijanje saobraćajne kulture i poštovanje zakona, to je najvažnije. A koga interesuju detalji, službeni glasnik pa nek pročita. I zapamte, ovo vam nisam do sad rekao. Električni bicikl koji se posebno ne spominje u ovom, pošto u definiciji trotineta je vozilo bez sedišta, to nije bicikl. Da. Ovaj električni bicikl u stvari odgovara po definiciji mopedu i ne sme da ga vozi niko ko nema dozvolu A kategorije, kacigu, sve ono što mora da imate na motoru. Hvala vam. Zahvaljujemo na gostovanju.